Fudbaleri Radničkog prvenstveno u 2018. 2019. godinu odigrali su kao u transu. Osvojena je vicešampionska titula, izboreno učešće u Evropi, a šansu su dobila i iskoristila i dva izuzetno talentovana mlada igrača. Ja sam Nikola Čumić, dolazim iz Radničkog. Nikola Stevanović, fudbaler Radničkog. Nikola Stevanović i Nikola Čumić trebalo bi da nastave tamo gde su njihovi prethodnici Radovan Pankov i Lazar Ranđelović stali. Da se dokažu u dresu Radničkog i karijeru nastave u većim klubovima i da zaigraju što je želje i jednog i drugog u Ligi šampiona. Ja sam Lola Ignjatović, a u Novim Idolima predstavljam vam dvojicu Nikola, fudbalere Radničkog. Nikola Stevanović i Nikola Čumić budućnost su Radničkog. Dobijaju sve veću minutažu i to je samo jedan deo fudbalskog kolaža kao ostvarenju dečačkih snova. Nikola, kako si se odlučio za fudbal? Pa moj otac se bavio fudbalom i bio je pri završetku karijere. Ja sam imao možda 6 godina, vodio me na treninge i svidio mi se fudbal i tako sam počeo da treniram. Pa odluka da treniram da krenem fudbal nije bila teška jer svi iz moje porodice su igrali fudbal, trenirali fudbal, tako da eto došao je red i na mene. Od malena sam zavoleo tu igru, igrao sam od ujutro do uveče sam igrao fudbal s drugarima i onda je krenuo, da kažem, prvim tokom krenuo sam i da treniram prvu Filip Filipović ovde iz Niša. Zatim kasnije, 2 godine sam bio u Partizanu, ali nezvanično bez ugova, igrao sam utakmice i turnire. I onda sam nakon toga, da kažem, zvanično prešao u Radnički kada su me pozvali ovde i potpisao tada, da kažem, prvi ugovor. U Radničkom sam sigurno već 8-9 godina od toga, evo skoro 3,5 u prvom timu. Tako da mogu da kažem da sam pola života ili pola detinjstva proveo u Radničkom ovde. Pa ja sam kao mlad, baš sa 8 godina sam prešao u Slobodu iz Užica sa Zlatibora i u Slobodi sam bio do svoje 17. godine. Nakon toga sam otišao u Metalac iz Gornjeg Milanovca gde sam bio 2,5 godine i sada sam došao u Radnički gde mi je jako lepo. Na kojoj poziciji igraš i zašto? Igram na poziciji levo krilnog napadača. Pa zbog brzine verovatno su me tu stavili da igram i eto. Kad ste klinac, ono, nema pozicija, neka igrate, jurite, trčite, ali trener mi je našao poziciju još kad sam bio klinac, stavio me u odbrani i tu mi se najviše svidio, voleo sam da izblokiram, voleo sam da oduzmem loptu, da iznesem loptu, tako da od malena sam, da kažem, u toj odbranbenoj liniji. I menjao sam par puta, da li bek, da li štoper, eventualno zadnji vezni, ali najviše na poziciji centralnog beka. Šta je ono što te odlikuje kao fudbalera, a šta je ono gde bi mogao, naravno, da napreduješ i na čemu bi mogao da radiš? Pa naravno, ima tu dosta stvari u kojima može da se napreduje. Najviše trebam da napredujem u tehničkom smislu. Dakle, prijem, pas, preda, sve to brže, bolje. A po meni, mislim da najviše imam želje da se borim, imam želje da trčim, da osvajam lopte, stalno da sam s loptom. I prije mi kada imam loptu u noge, volim da dam tačan pas, volim da iznesem loptu, da uposlim sa igrača. Pa mislim da me odlikuje brzina i igra 1-1. A morao bih da poradim na snazi i malo na defanzivi. Od svega pomalo, normalno svaki igrač ima negde gde je dobar, gde je slab. Da čita igru, da, u ovom rangu pogotovo mora da se stalno bude, najviše je bitna koncentracija 90 minuta, jer ne smaš da padneš, ti kao štoper možeš da igraš 89 minuta ekstra i onda u zadnji minuta primiš go, ništa nisi uradio, cela utakmica ti je propala, tako da
tačan pas je dosta bitan, pogotovo u današnje vreme kada se od štopera traži da, da igra, da, da iznosi loptu. I po meni da ima srce, da ima hrabrost, da ide na svaku loptu. Pa meni je izuzetno drago što sam uopšte dobio priliku da pričam o Stevanoviću i o Čumiću. Radi se pre svega o jednim izuzetno kulturnim, obrazovnim i finim momcima. A o svojim fudbalskim karakteristikama i znanju oni nama govore na najbolji način kroz treninge, utakmice i time što eto, su dobili konkretno Čumić poziv za reprezentaciju mladu. Stevanović iz utakmice u utakmicu dobija sve više minutažu u prvom timu i moraju dosta da rade, ali oni su stvarno posvećeni tome, rade na sebi i mislim da će to biti budućnost Radničkog. Nikola Stevanović i njegov imenjak Čumić svesni su svojih kvaliteta, ali i nedostataka na kojima bi trebalo da rade. Vredni su momci i uspevaju da odgovore svim obavezama. Kako slađuješ obaveze? Pa ja stižem sve jer imamo jedan trening dnevno i što radim individualno još jedan, i tako da nije mi problem. Ide teško, ali mogu da se pohvalim, eto, redovan student građevinskog fakulteta ovde u Nišu. Druga godina je pri kraju. Nadam se, ako bude sve u redu i ako položim sve ove ispite, da upišem i treću na budžet, da nastavim ovako kako idem do sada i tako. Koliko je bitna podrška roditelja, prijatelja i ljudi koji te okružuju? Jako je bitno. Ja imam tu sreću da mene otac od prvog dana podržava. Oni dan danas svaku moju utakmicu gleda, tako da meni je to vetar u leđa. Porodica je broj jedan, odatle i se kreće. I vrlo sam zahvalan mojoj porodici i prijateljima i svima koji me podržavaju i koji su uvek tu za mene. I kad je teško i kad je lepo. Ovi mladi momci imaju podršku. Njihovo je da vredno rade, a uz malo sreće stići će i rezultati. Koje su tvoji najveći uspesi u futbalu? Pa za sada najveći uspeh mi je dres mlade reprezentacije što sam nosio. Pa mnogo mi znači, o tome sam sanjao kao mali, da nosim dres reprezentacije i nadam se da ću nastaviti da igram i da pružam dobre partije u reprezentaciji i u Radničkom naravno. Prva utakmica koja mi pali na pamet je moj debi svakako ovde u prvom timu Radničkog. Igrali smo četvrtfinale kupa sa Partizanom na JNA. Ušao sam u 60. minutu i da sam imao malo više sreće, već 2 minuta kasnije bih postigao gol. Imao sam dakle neku lepu šansu, ali dobro, nije tada, ali došlo je drugi put naravno. Čumić i Stevanović gore od želje da pokažu šta znaju i da čuju huk sa tribina nakon njihovih golova, asistencija, dobrih poteza. Naravno, najsrećniji sam kad postignem gol, ali najbitnije mi je da dobro igram i da pobeđujemo. A koliko znači ta podrška sa tribina vama igračima na terenu? Puno znači. Dosta znači. Nama je, da kažem, jako teško, jako krivo što da kažem, svake godine broj navijača se smanjuje. Mogu da se setim pre 7-8 godina kada je Radnički ušao u Superligu, stadion je bio pun, Jug je bio pun. To je bilo nešto neopisivo. Ali dobro, nadamo se da moramo da zaslužimo jednostavno da vratimo publiku na tribinama, do nas je. Mi moramo da učinimo sve kako bi se oni vratili. Naravno, oni žele da gledaju dobar fudbal, lep fudbal i na nama je da ih vratimo na stadion. Omiljena boja. Crvena. Plava. Omiljeno jelo. Pasta. Špageta. Omiljena životinja ili ljubimac. Pas. Pas. Omiljena knjiga. Pa nemam omiljenu knjigu. Prokleta avlija. Hobi. Teretana. Pored fudbala, studiranje. Muzika koju slušam? Pa slušam svu vrstu muzike, ali najviše volim narod. Narodna ili pop. Omiljeni film? Kontratijemp. Transporter. Omiljeni glumac? Leonardo DiCaprio. Dwayne Johnson. Glumica? Angelina Jolie. Nema. Sportski idol? Leo Messi. Novog Đokovića.
I jedan i drugi Nikola zadovoljni su putem kojim se kreću. Postaju bolji fudbaleri, ali i bolji ljudi. Ugledaju se na svoje dojučerašnje saigrače koji su otišli korak dalje. Nikola Čumić izuzetno ceni Lazara Ranđelovića, saigrača iz mlade reprezentacije i igrača Olimpijakosa. Lazar i ja smo i mnogo dobri prijatelji i dalje se, no, svaki dan smo u kontaktu. Ja bi isto tako volio da krenem njegovim stopama i nadam se da ću uspjeti kao on da napravim karijeru. Pa ako mogu da izdvojim dvojicu ovdje iz Radničkog sa kim sam trenirao, prvi je iskusni fudbaler Radoš Bulatović koji je bio pre, ja mislim, dve i po godine. S njim sam trenirao i bio mi je, da kažem, neki uzor. Od njega sam mogao dosta toga da naučim. Za mene je bio ono tada najbolji štoper u ligi. Pružao mi je dosta savjeta, pomagao mi je i zahvalan sam mu na tome. A od skorašnjeg igrača mogu slobodno da kažem do skorašnji saigrač Radovan Pankov koji je sada prešao u Zvezdu. Sviđa mi se njegov stil igre, jednostavno kad ima loptu siguran je, tačan je, hladnokrvan, a bez lopte kada hoće da ti uzme loptu srčan je, borben, znači ide do kraja. I to mi se najviše svidalo kod njega. Koje su tvoje ciljevi? Pa želja mi je da jednog dana odem u inostranstvo da igram. Volio bih Ligu šampiona da igram. To mi je najveći cilj u karijeri. Pa cilj naravno neki veći klub, neki veći rang, jača liga. Znači ono o čemu svi sanjaju da odemo, želim da se dokažem celom svetu, da ljudi čuju za mene, da pokažem ono što znam i što umem. Nikola Stevanović i Nikola Čumić danas prvotimci Niškog Radničkog, a sutra ko zna. Za fudbalom ne jenjava planetarna groznica, a njihova želja, umeće, trud i talenat pasoš su koji im krči put do najsjajnijih svetskih reflektora.